Dobro večer i dobrodošli u još jednu vikendicu. Danas ćemo u emisiji vidjeti kako su protekli praznici u našem gradu. Ugostit ćemo jednog talentovanog mladog pevača Zrenjaninca. Čućemo šta je Sportski savez grada Zrenjanina planirao za ovu godinu, a vidjet ćete i radove zrenjaninskih kreativaca koji se nalaze u vitrini u kafe klubu Basic. I još dosta toga zanimljivog u narednih sati po vremena, a mi sada gledamo kratak pregled onoga što sledi. S velikom minusu za novogodišnju noć, Zrenjaninci su se odlučili da prvi dan nove godine dočekaju u nekom od ugostiteljskih objekata. Naša ekipa bila je dežurna naravno i te noći i evo delić onoga što je zabeležila. Nova godina, sada je tu. I opet počinje. Da mislim na nju. Ponoć već je pred vratima. Tačno je 10 sati i pravo je vreme da krenemo u obilazak zrenjaninskih lokala. Pretpostavljamo da je žurka počela da se zahuktava, a idemo da vidimo da li je ovo zaista najluđa noć u godini. Hajmo. Dođem do nje. Otvori oči, podigni glavu i zove sve. Da bude malo bolja supruga i majka. Mnogima si bila sve što meni nisi. Pričali si u drugi što je nisam znao. Srnjima si uzdisala i mene si. Mnogima si bila sve što meni nisi. Pričali si u drugi, što je nisam znao. Srnjima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Srnjima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Prijatelja, ljubavi, sreće, zdravlje, naravno, to i vama. Koga ćete prvo poljubiti za novu godinu? Naravno, moj supruga. Definitivno dio jedan od domaćih dočeka u Zrenjaninu. U klubu Spekio, dobro večer. Na Zrenjaninskom trgu traži
tradicionalno se održava doček nove godine, doduše ove godine nešto skromnije i za mene trenutno bend Lepotica i Zver, pa da pitamo Zrenjanice kako se ovde provode. Otvori oči, podigni glavu i zove sve, pretvori u javu do kraja sveta. Čuje se glas u ovoj noći, neko misli na vas. Sve do kraja sveta, neka se zna, stiže nova godina. Do kraja sveta, čuje se glas u ovoj noći, neko misli na vas. Sve do kraja sveta, neka se zna, stiže nova. Stiže nova godina, do kraja sveta, čuje se glas u ovoj noći, Santos misli na vas. Sve do kraja sveta, neka se zna, stiže nova godina, stiže nova godina, stiže nova godina. Snove sve, pretvori u javu do kraja sveta. Čuje se glas u ovoj noći, neko misli na vas. Sve do kraja sveta, neka se zna, stiže nova godina. Jel dobro? Jel valja? E, sada kad smo adekvatno skockani, možemo da se pridružimo slavlju u hotelu Vojvodina. Očekujemo lepe toalete ovde, a idemo izbliza da vidimo kakva je atmosfera. Loši su mnoge ljubavi, loši su mnoge životi. Uživamo, sjajno. Da li vam odgovara muzika, hrana, piće? Da, sve je bilo savršeno, zajedno. Sa kim ste u društvu večera? Prijateljicom. Kada bi me pitali, ja bi se pa priznala. Super, mi smo malo pre došli ovde ekstra, zaista, super je! Kim ste ovde večeras, kim ste dočekali novu godinu? Sa najbližim drugarima, prijateljima! Ljubitelji tamburica večeras su se okupili u Etno kućerku, ovde u toku pravo vojvođansko slavlje, a mi vam prenosimo samo deo atmosfere. Bogata trpeza, sve domaće, svaka čast za gazdu. Šta se pije večeras? Sve pomalo, vino, pivo, pelinkovac i tako. Jedan lep trenutak u našem životu, a svim vašim gledaocima želimo sreću novu godinu sa puno zdravlja, ljubavi, sreće i nade da će ta 2015. biti lepša.
Naša ekipa večeras vredno je radila kako bi vam prikazala atmosferu ove lude novogodišnje noći. Nadamo se da smo u tome i uspeli. Sada mi je ostalo samo da vam poželim srećnu novu 2015. godinu, puno uspeha, sreće i zdravlja. Kolega, idemo kući. Nova godina, stiže nova godina, stiže nova godina. Badnji dan najavljuje veliki hrišćanski praznik Božić. Tog dana badnjak unosimo u naše domove, a porodica se okuplja uz posnu trpezu. Oni koji su se sa nekim tokom godine zavadili, na badnji dan praštaju i mire se. I u Zrenjaninu je bilo svečano, a badnjici su se palili na više lokacija u gradu. Običaje oko badnjeg dana Srbi su nasledili od svojih predaka i dalje ih održavaju. Ovaj dan naziv je dobio po badnjaku koji se na taj dan seče i pali. Ovo je ujedno i posljednji dan božićnog posta. U Zrenjaninu je tokom badnje večeri na više lokacije u gradu bilo organizovano kolektivno paljenje badnjaka, a mi smo posjetili mesne zajednice Veljko Vlahović, gde su se ljudi okupili ispred novog hrama, kao i mesne zajednice Dositej Obradović i Zeleno polje. Ovo je fantastično bilo večeras, malo je nezgodno što je hladno, ali sve se može uz ovakvu vatru izdržati. Ja se dobro sećam, išli smo deca, pokupimo se, idemo da korinđamo od kuće do kuće, počnemo sa praznom tašnom, vratimo se kući, tašna puna svega i svačega. Ali kogod nas je primio, od srca nas je primio, od srca je davao, a mi još bolje primali to sve. Na večeras je bilo na mojoj trpezi riba pečena, riblja čorba, šljive, prebrana s pasulj i na stolu za korinđaša oras i bumbune. Sutra proslavljamo Božić, pečeno pile veliko na stolu, po starom, u kljunu se stavi najmanji orah, se mete na stolu, supa, na kraju česnica. Kad sam bila mala, ja sam bila na selu, ja sam rodom iz Botoša. Mnogo mi je više značilo nego sad. Jer je bila ulica vrila od korinđaša, od deca, od... sad nema, di koji, sve više gospodsko, sve više fino i eto, samo to je velika razlika. Unese se slama uveče, pa se zavučemo ispod stola, pa se igramo, pa tata nosi večeru, pa ručak tata nosi, pa bacamo semenke, ponjemo i tako je to. Dva dana se ne čisti kuća, treći dan se čisti. To su ti doživlja i naše. Sad svako ponešto dodaje. Badnje veče, naravno da spremimo večeru, ribu. Riba postane dan. Uglavnom, deca su tu, kuvamo suve šljive. Isus nam se rodio, u pećinu spustio, da svu ljubav poseje Jozevle ogrije. Da mir caruje, da se svako ljudsko srce raduje, da se svako od nas popravlja i Gospod vrog proslavlja, živeli. U Vojvodini deca se okupljaju pre večere i idu da korinđaju. Mali korinđaši obilaze domove u komšiluku i korinđaju pesmice kojima najavljuju radostan dolazak Božića. Božićem obeležavamo rođenje Isusa Hrista i to je praznik koji slavimo posle nove godine. Kako vi slavite u vašoj kući Božić? Pa, rano ujutru odemo u crkvu, onda tata priprema za sutradan prase i tako. Ja sam mali Damjan, opekom je Tanjan za slavu moju, da i ga zapruju. Kako ćete vi sutra obeležiti Božić? Mi, poići ćemo u crkvu, pa ćemo se rodit kuću, ćemo jesti prase, i pevat ćemo pesmice, pa ćemo gledati televizor, pa ćemo se igrati. Ja sam mali korinđaš. Da i gazda, šta imaš vina, rakije, evo Božić kod kapi, ako nećeš vina dati, ja ću Božić oterati. Neću nositi kesu, već svoj ranac iz prvog razreda. Očekuješ da ćeš puno dobiti poklon? Pa, nadam se da hoću. Ja sam mala Iva, trčim preko njiva, njiva se zeleni, gazda se veseli. Daj mi gazda krušku da ti ne opalim njušku. Opa. Od koga si naučila tu korinđelju? To sam sama smislila. Ja sam mala Ana, idem iz dućana. U ruci mi Brošić, čestitam vam Božić. Šta voliš da dobiješ kad korinđaš? Neke bombone i tako nešto.
Je li sama pojedeš ili podeliš sa nekim? Podelim ih sa mojom sestrom. Ja sam mali Jaša, Jašom na Čilaša, Čiloš kleče i reče čestitam vam Badnje veče. O, divno. Jel znaš šta je to uopšte korinđanje, kakav je to običaj? Pa korinđa se i ide da se pali Badnja. Kako ti se svidao ovaj Badnjak ovde? Pa, lepo je. Ja sam mali korinđaš, daj gazda šta imaš, ako nema šta da daš, nisam više korinđaš. Super. Vidimo da imaš ovde i torbu puno, ili tako? Šta imaš u torbi? Pa svašta, grickalice, mandarine, jabuke, bombone, smoki. Vidimo da imaš ovde i veliku čarapu, ili tako? Daj da vidimo. Aha. Šta imaš u toj čarapi? Pa malo kokisa. I si bila već da korinđaš? Pa, i ciću. Rinđe, rinđe, kokorinđe, kupi kore komadiće, kore ćemo Bogu dati, Bog će nama sreće dati, sreću, sreću, pa u vreću, preko praga, pa u kuću, dajte nam, dajte, koji dinar, koji dva, ko šta ima nekada. Kolektivno nalaganje badnjaka ispred crkve i mesnih zajednica gde se kućni badnjak spaljuje na velikom badnjaku, običaj je novijeg datuma. Ovo je i vreme praštanja, pa važi običaj da onaj ko se tokom godine sa nekim zavadio, na badnji dan se sa tom osobom treba izmiriti. E sad vi znate da mi redovno pratimo rad i uspehe zrenjaninskih sportista i uvek ih rado ugostimo u ovoj emisiji. A danas je sa nama neko ko se trudi, ajde tako kažemo, i trudi se da pomogne rad sportskih klubova u našem gradu. Generalni sekretar Sportskog saveza grada Zrenjanina, Simo Salapura. Simo, pre svega, dobrodošli kod nas u Vikindicu. Dobar dan i bolje s naša. Da li sam dobro rekla da je to ono čime se vi, ajde da kažemo, neki način bavite u Sportskom savezu grada i koliko ste zadovoljni eto, uspehom u tome? Pa i naša jeste jedna osnovna funkcija, znači da budemo servis svim sportskim organizacijama, da probamo da ih edukujemo, da im pružimo logistiku i sva neophodna objašnjenja što se tiče tumačenja i zakona o sportu i nekih ostalih sportskih akata koji treba da unaprede rad samih sportskih organizacija, ali i čitav sistem u zrenjaninskom sportu. I koliko često vam se s toga obraćaju sportski klubovi odavde iz grada i traže dodatno objašnjenje ili pomoć nekako? Pa da kažemo, kad kažemo sportski klubovi, mislimo pre svega na management klubova ili na trenere, dakle na stručnjake koji rade u tim klubovima. Management klubova, odnosno rukovodioci, predsjednici, uglavnom se baziraju na neka pitanja koje se tiču zakonskih procedura, koje su svakako u zakonu o sportu, mogu reći sa žaljenjem u našim sportskim organizacijama, nedovoljno jasne i nedovoljno protumačene, a trudimo se da to svakog dana i svakog mjeseca bude sve bolje i sve jasnije. A što se tiče trenera, oni svakako se obraćaju vezano za neki stručni rad, za također zakonsko praćenje trenažne tehnologije u samim sportskim organizacijama. Nadamo se da će novi zakon o sportu koji treba da uđe u skupštinsku proceduru negde u prvom kvartalu ove godine doprineti čitavom poboljšanju sistema sporta u Srbiji, a nadam se da će to i preneti na naš grad i na našu lokalnu samoupravu koju ove godine najverovatnije čeka izrada lokalne strategije razvoja sporta. E sad, ono što ja znam, s obzirom kao što rekao, gostuju mi dosta u ovoj emisiji mladi sportisti iz razno raznih klubova, ali ono što im je svima negde zajedničko i na šta se svi žale, ali tako, jeste naravno taj neki težak finansijski moment, a dobra vest je da eto, upravo je pre svega 2-3 dana, ali tako, raspisan konkurs za finansiranje određenih programa. Jeste, pa da kažem rak rana za sve sportske organizacije, ali dakle da ne budemo tako uski, to je problem i za kulturu i za ostale, za celu državu. Za celu državu jeste taj financijski moment, pogotovo kada se zna da je ova godina, 2015. godina, godina štednje, znači da su novčana sredstva znatno umanjena za sve delove, da kažem, društvenog delovanja, pa tako i za sport. Pre nego što nastavim, moram da kažem da je stvarno grad u svojim, da kažem, financijama u finansijskom podrškom sportske organizacije u 2014. godinu stvarno pokazao da vrednuje rezultate koji postižu zrenjanski sportisti i taj budžet je stvarno bio jedan budžet s kojim smo se divili i koji je, da kažem, opravdao svoje
trošenje u smislu postignutih rezultata kako na nacionalnom, tako i na međunarodnoj sceni, tu mislim na evropske i na svetske medalje. Što se tiče ove godine, budžet jeste umanjen i ovom prilikom znači, apelujem na sve sportske organizacije da budžet bude realan, da cilji budu ostvarljivi. On iznosi 60 miliona dinara, dakle za sufinansiranje programa sportskih organizacija. Kažem sufinansiranje, to je jako bitna reč, znači da sportske organizacije shvate da nema više traženja novca na jednoj, da kažem, na jednoj strani. Isključivo znači, kao jeste, od strane grada, da. Tako je i ovdje neophodno obezbediti 10% sredstava kako bi uopšte mogli biti uključeni u sistem konkursa za novac koji je predelio grad za 2015. godinu. Također apelujem i na predsjednike i rukovodstvo klubova da moraju da traže i dodatne izvore finansiranja koji se mogu naći u pokrajinskom fondu i u Ministarstvu omladine i sporta u konkursima koje raspisuju velike kompanije u našem sistemu i jednostavno nekim svojim akcijama da dopune taj klubski budžet koji je neophodno za ostvarenje ciljeva i zadataka u 2015. godini. Ja sad zanima me, na koji način selektujete koji će klubovi ili tako biti sufinansirani od strane grada? Da li su to isključivo neki dobri rezultati postignuti u prethodnoj godini ili još nešto? Pa ono što je bitno, znači, prethodnoj godini bilo je tako, najvjerojatnije će ovako takvu ulogu preuzeti lokalna samouprava. U pitanju je znači finansiranje, da kažem to, nekog takmičarskog sporta, vrhunskog takmičarskog sporta. I da li neki sportovi imaju prednost u odnosu na drugi? Pa možemo reći da imaju. Kriterijumi su jasni, oni su usvojeni 2011. godine, mogu sve sportske organizacije da vide u službenom glasniku od broj 3 februar mjesec 2011. godine i broj 4 mart mjesec 2011. godine da su definisani kriterijumi za sufinansiranje sportskih organizacija i za kategorizaciju sportskih organizacija. To je bio neki model koji je i trenutno danas aktuelan. Postoji određeni drugi modeli vrednovanja rada sportskih organizacija i mi ćemo sigurno u ovoj godini pokušati to malo da poboljšamo. U smislu nakon usvajanja zakona o sportu i nakon usvajanja lokalne strategije razvoja sporta, da probamo da modeliramo nove sisteme za vrednovanje sportskih organizacija, jer je nemoguće finansirati gotovo preko 100 sportskih organizacija, znači to dodatno opterećuje gradski budžet, znači moramo napraviti neki jasan plan i jasniju strategiju za neki naredni period, govorim višegodišnji period. Ne samo za finansiranje takmičarskog sporta, već i za samu edukaciju sportskih stručnjaka. To je jako bitna stvar u ovoj godini. Svedoci smo, ja sada kada sam malo da kažem ušao i u klubove i pričam dosta sa sportskim poslanicima, da imamo nedovoljno broj edukovnih stručnjaka. Znate, rad u nekim sportskim klubama svodi se samo na jednog čoveka, on je predsjednik i trener i ekonom i sve, tako da je to jedna rak rana što se tiče sporta, ali to nije samo u našem sportu tako, i u Zrenjaninu, to je tako svuda, ali jednostavno moramo pomoći tim ljudima, moramo im objasniti načine kako da ojačaju svoj menadžment i kako na neki drugi način mogu da unaprede rad svojih sportskih organizacija. E sad, prošle godine dosta si govorila na temu bezbednosti sportskih objekata širom naše zemlje, imali smo par nekih nemilih događaja, jel tako? Pa me zanima, kakva je situacija kod nas u Zrenjaninu? Pa to jeste jedna posebna stavka. Nadzor nad bezbednosti sportskih objekata rade sportski inspektori. Koliko smo imali informaciju u kontaktu sa pokrajinskom sekretarijatom i sa Zavodom za sport i medicinu autonomne pokrajine Vojvodine, sa kojim imamo potpisan protokol o saradnji, oni su rekli da će 2015. godina biti godina kada će se više akcenat staviti na bezbednost sportskih objekata, konkretno na školske sale i na sportske hale. Tako da i u tom segmentu očekujemo određene kontrole, odnosno inspekcije u našem gradu. Ne, to nije vaš posao, to je posao inspekcije. Tako je, to je posao inspekcije koje će uraditi, znači to ide sa pokrajinskog nivoa, a naravno uporedo s tim sigurno će ići i inspekcijski nadzor nad stručnim radom sportskih organizacija koji je ove godine bio dva puta sproveden u Zrenjaninu, bio i u Sportskom savezu, moram da kažem da smo dobili sve pohvale što se tiče čitave administrativnog funkcionisanja našeg saveza. A moram da kažem i da je u decembru mesecu inspekcija dve sportske organizacije izrekla meru zatvaranja. Dakle, dve sportske organizacije su ugašene i ne mogu više da rade jer nisu ispunjavale uslove
predviđene i zakon o sportu. Da li ćemo ih spomenuti danas? Nećemo ih spomenuti, dovoljno je da kažemo samo da se ugaše. Da, a koliko ukupno ima sportskih organizacija u našem gradu? Sportski savez grada Zrenjanina broji od decembra meseca 175 sportskih organizacija. Prema našim saznanjima postoji još nekih 20 sportskih organizacija i udruženja koji nisu članovi sportskog saveza. Znači, možemo baratamo sa cifrom od oko 200 sportskih organizacija. Je to malo mnogo za naš grad, jel mi se čini? Pa mnogo je u smislu kada kažemo da bi eventualno trebalo sve sportske organizacije isfinansirati. Ja čvrsto stojim pri stavu da ne trebaju sve sportske organizacije da se isfinansiraju, već treba da se napravi odabir, valjana kategorizacija, kažem sa novom lokalnom strategijom razvoja koja će biti ustrojena po hijerarhiji sa nacionalnom strategijom razvoja, će se izdefinisati koji su to prioriteti za naš grad. Zakon dozvoljava da bilo ko osnuje sportsku organizaciju i da se uključi u rad sportskog saveza. Stoga ih ima tako dosta. Tako, stoga ih ima i jednostavno to je isto jedna konkurencija, jedno sportsko tržište živo koje se menja i koje treba da se prilagođava onome što lokalna samouprava kao nosilac vlasti i kao, da kažem, banka odakle ide novac, propiše i uskladi u skladu sa zakonom da može da se finansira. Da. Dobro, sad jedna lepa stvar, ja sam čula da ste vi vrlo ponosni na njih, na vaše volontere, je li tako, koji volontiraju u Sportskom savezu? Ponosni smo i pre svega da kažem i na upravni odbor Sportskog saveza i na predsednika koji stvarno na sve stručne organe i telo u Sportskom savezu, ali i na jednu novinu u našem radu. Videli smo da su volonteri stvarno obeležili prošlu godinu, ne samo u Zrenjaninu, nego uopšte i u našoj državi, tiče se onih nesrećnih poplava koje je zadesila našu zemlju. Mi smo se kontaktovali sa jednim neformalnim udruženjem Volonteri Zrenjanin, koje broji 30-ak mladih ljudi koji su željni da svoje slobodno vreme iskoriste na kvalitetan način, volontirajući u radu sportskih organizacija, organizacije sportskih manifestacija i tako dalje. A znaš šta me zanima, da li su to mahom volonterije, su pretpostavljam mladi ljudi, ili tako? A koliko veze oni sa sportom su imali pre ili možda imaju trenutno, da li to ima veze? Pa ima neka mala veza sa sportom, ali nisu to, da kažem, aktivni takmičari. Ima i aktivni takmičar, uglavnom su to srednjoškolci i studenti koji su pronašli ljubav prema sportu u nečemu što nije takmičenje, nego neki, da kažem, logistički deo za podršku sportskim organizacijama i u organizaciji sportske manifestacije. Da, pretpostavljam da negde ima ta veza. Dobro, možemo pozvati i ostale mlade ljude, ili tako? Jeste, slobodni. Ostali mlade ljudi slobodni su, znači da dođu, da se prijave. Na našem sajtu imamo deo koji se zove Volonteri, mogu tu da pogledaju sve neophodne informacije, da se jave našoj kontakt osobi za volontiranje i da eventualno ovoj godini se uključe u volontiranje u sportu. E sad, osim što čine dobro delo i mogu pomoći, mogu dosta toga i naučiti. Tako je. E sad, Simo, ti si nam doneo danas ovdje i vaše izdanje, knjigu Zrenjaninski sport 2013. Šta se sve ovdje nalazi? Pa jeste. Sve što je obeležilo pretpostavljam 2013. godine. Ovo je znači publikacija koju smo izdali prošle godine. To je izdanje u kojoj je sublimirano svi sportski tekstovi iz sportske rubrike Lista Zrenjanin. Dakle, bilo je negde, čini mi se, oko 1280 tekstova, preko 800 fotografija, svi brojevi Liste Zrenjanin. Dakle, tu je obuhvaćeno sve ono što je obeležilo zrenjaninski sport, to su sportske rubrike i mislim da je to u principu jedan izveštaj o radu sportskih organizacija za 2013. godinu. Moram da kažem da će ove godine novo izdanje, Zrenjaninski sport u 2014. godini, izaći mnogo ranije i već očekujemo do polovine marta sledeći izdanje. E sad, pre nego što dočekamo taj broj, to izdanje 2014. godine, šta je po tebi u jednoj rečenici obeležilo, da kažemo, Zrenjaninski sport? Pa, teško je reći u jednoj rečenici, teško je reći šta je to sport. Sport je širok pojam za Zrenjanin, sport su i sportske manifestacije, sport su i rezultati, ali sport... Nešto nam izdvoji. Tako je. Pa, ja mogu da kažem da je ono što je stvarno takmičarski rezultat najvredniji bio, jeste svakako svetska medalja Davora Štefaneka, znači, to je jedan stvarno vanserijski rezultat što se tiče takmičarskih rezultata. Ne bi ovom prilikom nikog da zaobiđem, da kažem, ali stvarno je to jedan rezultat koji... Dobro, oni dobiju i nacionalnu potvrdu za to. Služi i našem gradu i našem sportu. A što se tiče nekih sportskih manifestacija, svakog bi izdvojio Beach Volley turnir koji bi organizovan u julu mesecu. Nadamo se da ćemo ove godine
uspeti opet da dobijemo domaćinstvo. U pitanju je bilo 3 dana kvalitetne odbojke, nekoliko kola beach volley turnira i mislim da je stvarno onako bilo lepo za na gradskom trgu, lepo za oči i za za neku edukaciju, za neko druženje, za neke nove sportske priče, lepo vidjeti sam krem beach volley sportista u Zrenju. Jeste. E sada, a ono što vam sledi jeste sada već tradicionalno, da kažemo, dodala nagrada sportistima grada Zrenjina koju dodeljuje Sportski savez. Kada to možemo očekivati? Pa mi ćemo već u januar raspisati konkurs i dodala nagrada će biti organizovana najverovatnije do kraja marta. Pokušavamo da dovedemo neka zvučna imena iz sportske sfere, tako da ćemo našu dodelu nagrada datumski prilagoditi tim ljudima. Javnost će biti obaveštena i putem medije, putem sajta i Facebook stranice Sportskog saveza. Sam biš napravio malu digresiju da se vratimo na konkurs za sportske organizacije, to je jako bitno, znači raspisan je, molim opet sve sportske organizacije da se prilagode, da prikupe dodatnu dokumentaciju koja je neophodna za apliciranje i zaboravio sam da kažem da je Sportski savez otvorio posebnu liniju, telefonsku liniju sa stručnim saradnikom koji će dežurati tokom konkursa od 8 do 12, da mogu sve sportske organizacije da se obrate ukoliko im je nešto nejasno što se tiče aplikativnih obrazaca, a broj telefona je 512-343. E sad još da kažemo, do kad je konkurs otvoren? Konkurs je otvoren do 23. januara. Tako, i aplikacije se podnose u gradsku kuću, soba broj 53, znači na pisarnicu sa svom potrebnom neophodnom dokumentacijom, a naravno sportske organizacije mogu da se obrate i odseku za sport, tamo je broj telefona 315-0183 koji je, da kažem, i tehnička podrška nama i mi njima za organizaciju ovog konkursa. Ja verujem da smo sada sve dosta jasno i detaljno rekli. Svima hvala ti puno na ovom razgovoru, gostovanju, pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vama. Rođena je u Zrenjaninu, apsolvirala biologiju, diplomirala pedagošku akademiju, a sada kreira nakit u Pragu. Silvija Avramo multitalentovana je umetnica, čiji se radovi mogu videti i u našem gradu. Daleko od industrije i svakog nehumanog uticaja, rođena Zrenjaninka Silvija Avramov izrađuje dela koja isijavaju autentičnošću. U njenoj radionici dostupni su najrazličitiji radovi, od slika od prirodnog materijala do unikatnih modnih dodataka. Ja se kreativnim radom bavim već dugo, znači počela sam 90. godine dok sam studirala biologiju. Bile su to prvo neke kutice koje su bile onako ukrasne, koje smo prodavali u galeriji, u gimnazijskoj ulici, nekoj staroj galeriji. Nakon toga, da bi se finansiralo tokom studiranja, radila sam od suvog cveća, aranžmane, venčiće i dobila sam ponudu od motela, restorana, da sredim jedan zid u njihovom restoranu i uradila sam sliku od sukbiljnog materijala, prirodno sušenog, veličine 34 metra i to mi je otvorilo vrata ka novim mušterijama i počela sam da radim slike, znači, na tu temu, od prirodnog biljnog materijala sa motivima vojvođanskim, znači Save Stojkova, uglavnom. I posle toga sam prešla i na neke ozbiljnije slikare, znači Kandinskog, Klea, Klimta. 2009. sam otišla za Prag, sam se ocelila i tada sam prestala da radim slike i počela sam da radim ogrlice. Tako da sad je to moja neka primarna delatnost, planiram da je proširim i planiram da napravim neki svoj brand koji ću u budućnosti da razvijam ubacivanjem još nekih, znači, detalja, možda nekih torbi, brošića, još nekih stvarčica za devojčice tipa Rajfova. Još ćemo vidjeti, još moramo o tome da razmislimo. Tvoje ogrlice su veoma specifične, reci nam koje materijale koristiš i gde ih nabavljaš. Materijali od kojih radim ogrlice su raznovrsni. Imam materijale koji su visoko kvaliteta i do kojih dođem na neki način,
a najviše volim da koristim materijale koji su već korišćeni ili dobijam od nekih mojih prijateljica krojačica, a isto tako jako volim da nađem materijale, stare materijale, znači tipa stare čipke, koje su stare, znači nekoliko desetina godina. Skoro sam kod kuće našla, znači čipku koju sam dobila pre mnogo godina i koja mi je sad zatrebala. I pre svega volim da koristim starije malo stvari, zato što su moje ogrlice pre svega vintage. Malo su starije i ističu tu neku lepotu, ženstvenost koja se ranije više cenila. Sad je to sve postalo nekako jednostavno i žene, ja po mom mišljenju, nisu dovoljno ženstvene i ne neguju dovoljno estetiku. Koliko je u stvari popularan ovaj stil, retro stil sada u ovom periodu? Pa, relativno je popularan, ali mislim da moje ogrlice zahtevaju posebne mušterije. Znači, neće svako poneti moju ogrlicu i zbog toga ja najviše prodajem moje ogrlice preko interneta, gde će dame koje vole i neguju ovaj način oblačenja mene naći. Također imam prodajna mesta u Pragu, gde sam ogrlice, znači, postavila u skladu sa, znači, drugim proizvodima u toj radnji. U Pragu, na primjer, prodajem ogrlice sa Ivko džemperima, gde otprilike je to neki isti stil, gde bi ljudi kada dođu da traže jedan odevni predmet možda uklopili i moju ogrlicu. Pošto živiš u Pragu i tamo izlažeš, gde u Zrenjaninu ljudi mogu da vide tvoje radove? U Zrenjaninu sad će biti izloženo ovde u Basicu, moći će se videti modeli i naravno moći će se poručiti. Ja ću to slati čim budem bila u mogućnosti. U pitanju je vitrina gde su izloženi radovi više kreativaca, je li tako? Jeste, to je jako lepa ideja koju su pokrenuli par ljudi koji se bave kreativnim radom u Zrenjaninu i mislim da su odabrali pravo mesto gde će ljudi koji dolaze u ovaj kafe, znači, biti zainteresovan za ovaj tip, znači, nakita, torbi, bilo čega. Jer prosto ovde dolaze ljudi koji vole neku različitost, znači nisu uklopljeni u sve ovo što može da se kupi sada u prodavnicama, znači traže nešto po čemu će se isticati. I sad, rekla si da živiš i radiš u Pragu, koliko je ručni rad, kreativan rad cenjen tamo u odnosu na ono koliko je cenjen ovde? Izuzetno je cenjen kreativni rad, izuzetno su visoke cene, znači, ručnih radova, ali nije toliko zastupljen taj ručni rad u Pragu. Znači, ja nisam videla ništa slično onome što ja radim, tako da se nadam da ću u budućnosti, znači, se još više proširiti i da ću što više prodavati, jer tamo dolaze ljudi iz svih krajeva sveta. Prag je veliki turistički centar u kome svakodnevno, znači, ulicama prođe hiljade i hiljade novih ljudi, znači turista sa različitim senzibilitetima, znači vi po tačno po državi iz koje dolazi turista, znate zašto će prilike biti zainteresovan. Naprimjer, iz moje ogrlice najviše su zainteresovani ljudi iz Španije, Engleske, Česi manje više, zato što su oni malo onako hladniji i nemaju toliko naviku da kupuju aksesoar, znači da kupuju ogrlice. Sad su nešto počeli malo da se otvaraju, ali Češka nije zemlja za ručni rad, mada kažem, Prag uopšte nije Češka, Prag je Evropa i ceo svet. U čemu pronalaziš inspiraciju za svoje ogrlice? Inspiraciju pronalazim u bojama, znači ja jako volim boje, jako volim materijale i samim tim, znači, kad čovek posjeduje to neku kreativnu crtu, on mora da ispolji na bilo koji način, znači ili je to slikarstvo ili je to ovakav način rada. Ja jako volim da šijem, volim nešto rukama da radim i volim boje, znači materijale da kombinujem, tako da prosto ogrlice, volim da nosim ogrlice i onda sam spojila lepo i korisno i počela sam da radim ogrlice. Radim i za devojčice. I inspiracija za devojčice kod ogrlica koje sam počela da radim su bili cvetići. Znači, vidite da ja radim cvetiće, a sad poslednja kolekcija moja je više vezana za neki drugi motiv koji je kod dece, znači na crtežima, jako zastupljen. Znači, to su kućice, dvorci, tako da sam počela u nekoj kolaž tehnici da radim i za devojčice kućice. Koji su tvoji neki planovi dalje? Dakle, rekla si da ćeš možda početi da praviš neke torbe, ali pored toga? Ja sam otvorila internet shop na Etsy-u, ko ne zna, znači to je najbolji sajt za prodaju rukotvorine na svetskom nivou. Potrebno je puno rada da bi se taj shop razradio.
Tako da to mi je cilj, znači da taj šop razradim, samim tim ja ću postati popularna i na drugim poljima. Planiram da ubacim torbe koje će biti slične ogrlicama. Ja volim da kompletiram, ne tipa istih boja, ali tipa istog stila. Tako da mislim da ću da pređem malo na torbe, a radila sam i kolaže, znači za decu, slike sam radila, tako da mislim da ću i na to da se vratim. Moj prijatelj u Pragu je umetnik, slikar, i razmišljamo o tome da uradimo jednu izložbu gde ću ja slike njegove raditi u nekoj mojoj tehnici sa mojim materijalima. I to je neki plan i planiramo da oformimo neku grupu kreativnih ljudi koji su iz Srbije, a žive u inostranstvu i da predstavimo naše radove. Prijatno popodne koje smo u kafeu Basic proveli sa ovom multitalentovanom umetnicom nagnalo nas je da počnemo da obraćamo pažnju na detalje i sitnice koje zapravo i čine suštinu dobrog stila. Kada sljedeći put budete imali dilemu gdje da popijete piće sa svojim prijateljima, svratite do ovog kluba koji odiše toplom atmosferom i bacite pogled i na ostale izložene radove zrenjaninskih kreativaca. A mi možemo biti ponosni što nam ovako vrstan umetnik kao što je Silvija osvetljava obraz u svetu.